Samo mikrofon spusti na tetovažu. Preslatka si, Anita, jako. Hvala. Još si lepša na TV-u, samo čuti. Kaže, bravo, devojko, rešila si se kokošinca, ti i Bilal ste topa. Kako ste se ljubili? Ej, sidra, znaš ovo kad se ljubiš unazad? Kod Justina, da. E, to je top. Zoko, dobroveče. Dobroveče. Jesam ti se javio? Jesi. Ja pitala da li mogu da sedim ako me smeta. Ti možeš. Hvala. Jesi rešila kokošinca? Jesam još prošle nedelje. Jao, to je prošle nedelje. Još juče si htjela veći. Pa jesam. I šta se desilo sa Bilalom? Pa ljubili smo se. Pa ne znam. A ne znam, nije Milo. Svaki put kad frajer napada devojku, on ju želi, to zapamtite. I nema šansa, što bi sad on napadao devojčicu koja nema blage veze sa njim u životu? Zato što je želeo. Dobro, ti i Tijana ste drugo. On je rekao da će biti Ana njegova. Ma to, Mićo, pusti te porima, ovdje sto parova koji su drugima žele drugog. Ona se baš sad sam ljubila u Bilala. Mislim, 100, 8, 9. Šta će sad biti? Pa ne znam. Biće karanje. Za sada ništa. A stvarno se lepa. Pa za sada ništa, zato što ne želim da dolazim u situaciju, da pravim scene, da on ide od jednog do druge na žurci. E tako to, zato što... Tebi ne treba ponovo kokošinjac, je tako? Zato, pa nismo zajedno. Sačekaj, ti ne želiš ponovo kokošinjac u stvari? Pa da. Zato što ja sam takva kakva jesam, ja bi njega bila bi i tu osobu, ne želim da dolazim u tu situaciju da pravim scene, tako da kad bude promenio ponašanje, ako ga bude promenio i kada možda... A kako rekao je, Saša je rekao da bira između Milice, Ane, Ivane i tebe da bira Anu? Ma on ne smije da kaže, iskreno. Šalim se, pa može da kaže šta hoće, nismo zajedno... Promenit će mišće. Samo utorkom. A niste zajedno? Nisu mišće. To je samo lako. Milane, kao što zovu ti odnosu utorkom poslije neke časti? Nisu ni Dragić i Aleksandra zajedno. Ali oni su overili seks. Oni su overili seks. Ova kaže, ja sam to htjela. Ova to neki je ništa. Ona kaže, to je moj. I to znaš koja je snaga od ozdo udarati. Da, da. Ali samo je podno grijanje u pamu. Zato je to bilo tako. Podno grijanje tamo. Bože ti sad čovjek. Okej, hvala. Pitanje za Ivanu. Ivana, dobroveče i tebi još jednom. Zašto se tako ponašaš prema Bilalu, pa ti onda krivo što mu Vanu i Milicu?